I sam sam vidio da to dobro radim i da i prosto sam mislio da sam spreman da pređem na neki veći stepen. Nema, mislim, od kad me prati ta priča sa talent showom, koliko mi ljudi govorilo svo to vreme da treba da se prijavim i da i prijavio sam se. Evo, ovde su bile pripreme, ovde i na ulici. Jedno, nedelju dana pre nego što sam trebao da dođem za Hrvatsku, sam sedeo ovde po 15-16 sati i na ulici sam sedeo isto par sati kad odem. Sigurno ostanem duže, tako da poslednjih nedelju dana sam se zapravo pripremao za nas. Na pozornici zapravo nisam imao tremu, što je najveće. Imao sam tremu u onoj sobi, dok se zapravo to iščekivalo, kad prozivaju jednog pa drugog pa nastupaju, ja sam se za sve to vreme pripremao, možda sam odgledao dva takmičara. I tu sam imao tremu i naravno pred izlazak, kad je trebalo da izađem, tad sam imao najviše tremu, tad sam ono nisam znao. Ja ne znam da li to trema uopšte, prosto ne znam šta će da me, ne znam šta će se desiti. Da, ali kad sam počeo da sviram i kad sam počeo da pričam sa žirijem, tad je već sve bilo okej. Okay. Nisam imao nikakvu tremu, nego prosto eto, krenulo je i sad se dešava i što budu, uopšte se ne razmišlja o tremi. Osnovni uzor su mi... Men, recimo, ja nikad nisam tražio inspiraciju u ljudima koji rade isto ovo to što ja radim na ulici. Ja nikad inspiraciju nisam pokupio sa uličnog sviranja, zapravo, majke. Znači, uvijek je tu... Uvijek sam gledao dok sviram da se zamišljam uopšte da sam negdje drugi. Da ja nisam tu ili da sam za miksetom. Da, elektronska muzika recimo je meni najveći uzor. Jako nju nisam slušao ono, ceo život recimo. Pokušavam recimo da zvuke koje čujem u elektronskoj muzici prebacim na taj mali set na bubnjovima. Giorgio Mayer mi je recimo omiljeni bubnjar, ali je ne znam, Giorgio Mayer, svaka čast. Pozdrav za Giorgio Mayera. Pozdrav gledalcima, pratite Super Talenat na Novoj TV.